Dugo očekivana, dugo najavljivana i više puta odlagana premijera predstave Okamenjeno more konačno će ugledati svetlost dana. U nju je uloženo mnogo rada, truda i energije, kaže Nenad Jović, direktor pozorišta. Ja se nadam da će ova predstava značajno oplemeniti i obogatiti naš repertoar, jer ne samo zbog publike što ćemo prikazati nešto, da kažem, novo, nego ćemo i aplicirati za brojne festivale. Polako i sigurno realizujemo onaj cilj koji smo imali sa otvaranjem ove zgrade, ne samo angažovanjem i davanjem šanse našim mladim i obrazovnim umetnicima koji su završili škole po zemlji, nego i stvaranje ovakvih, da kažem, velikih predstava i velikih projekata. Ceo rad na predstavi je protekao u jednoj zaista odličnoj atmosferi. To je velika zasluga i reditelja Stevana Bodraža, koji nas je lepo okupio i prosto sve vreme držao tu dobru, pozitivnu atmosferu, uprkos tome što su nekad probe bile i duge i naporne i tako dalje i tako dalje. Ceo ansambl prosto je zdušno radio za ovaj projekat i na kraju smo dobili jednu, mogu slobodno da kažem, odličnu predstavu. Takođe, potrudili smo se da ono što je već neko vreme tendencija i polako će, ja se nadam, prerasti u praksu, da kada se rade ovakvi projekti i lista stručnih saradnika bude što duža. Ono što je bilo tu zanimljivo jeste što se mi nismo bavili samim ratom onako kako vi očekujete da se jedan rat raspakuje. Znači, to nije borba između dve jednake sile, to nije borba između muškaraca i muškaraca. U ovom slučaju mi se bavimo posledicama rata i razaranjem koje rat ostavlja na sve ostale nevine civilne učesnike rata. Okamenjeno more tekst je koji nije dugo rađen i na neki način dužnost jednog ozbiljnog pozorišta kao što je Vranjsko je da skine prašinu s jednog takvog teksta, stavi ga pred modernu publiku i dokaže savremenoj publici da je se taj tekst tiče. I mislim da smo mi u tome uspeli, da smo napravili jednu dinamičnu, potresnu predstavu koja je u velikoj meri tragedija žena, žrtava rata, ali da smo se nekako na jedan, čini mi se, intrigantan način bavili time na koji način oni koji su slabi, oni koji su poniženi, ipak mogu biti jaki. U predstavi igra ceo ansambl Vranjskog pozorišta. Glumci su spremni za premijerno izvođenje predstave i nadaju se pozitivnim reakcijama publike. Prva repriza zakazana je za 27. decembar.